Postavim ljudi od Dematkes i ljudi danas ćemo počnemo novi serijal gdje pravimo svoje NBA Live kanale. Ovaj sajt mi se baš svidio kad smo radili u onom klipu i onda ćemo nastavimo to da radimo. U ovom serijalu u svakoj epizodi ćemo da imamo 4 kartice koje ja stvarno mislim da bi trebalo da budu igrici i jedna kartica iz čistog zeza. Ajde ljudi, ajmo da počnemo. Ne znam koga ćemo prvog ljudi. Mogli bi Shaquille O'Neal. Da, ugodat ću mu prezime odmah, zato što ne znam kako se piše njegovo ime. O'Neal. A moram da dodam onaj apostrof stavljam. Tako, nije tu. O'Neal. Sad samo vidimo kako se kuca njegovo ime. Možda ne znam kako se kuca. Evo se ukucamo. Shaq, znači to je njegov nadimak. S-H-A. Evo kucamo S. U-I-L-L-E. Shaquille O'Neal. Tim nek bude Orlando, zato što je Orlando baš pomogao kad je bio rookie, a zezas mi da sam izašao. Nema veze ljudi, stavit ćemo tim da bude Orlando, zato što je on Orlando baš pomogao kad je bio rookie. I tako, U-I-L-L-E. Program biće ajde kampus ajde kampus čekaj da ne bude kampus koji je došao na college bio baš dobar. Line-up biće defensive, pozicija naravno centar. Overall će biti 95, da su njegov najveći overall u igri sad 92, pa stavit ćemo bude 95. Evo samo upload. A ne, nisam skinula sliku zvuči. Sad vidimo koji ćemo sliku da izaberemo. Evo može ova slika ljudi. Znači što vidite, tu je u dresu Orlanda. A to odmah da sačuvamo. Prevodimo sliku. Tako. Upload, browse, galerija, download. I tako. Znači, evo ljudi. Tu ponosan u dresu Orlanda. Idemo da downloadujemo. I ljudi, ja ću sad uradim sliku iz zezanja, zato što ovu sliku moram da napravim ljudi. Prvo ćemo skinemo njenu sliku ako možemo. Gospođa Nada. Gospođa... Čekajte. Izvinite ljudi. Gospođa Nada BNG. Ako ne znam ljudi ko je gospođa Nada, to je jedan lik iz Vučićevog spota kad je bio kandidat za predsjednika. Ne znam da li ima neki PNG njen, vjerovatno nema. I ljudi nažalost nema, pa nećemo moći napraviti ovu karticu. Ajde napravimo Donalda Trumpa ljudi. Da napravimo Donalda Trumpa, to je, on sigurno ima svoj PNG.
Šta ćemo uzeti? Ajde, ovo ćemo. Tako, ju. Evo, tu sliku ćemo da uzmemo. Prikaži originalnu sliku. Tako, preuzmi sliku. Sad da napravimo. Trump. Ju. Trump. Donald. Policija mu je shooting guard. Overall, naravno, ljudi 99. Lajna, bit će tu Ray. I da se da uploadujemo fotku. Team, bit će onaj Team USA. Samo sačekamo malo da se učitam. Još se nije učitalo. Sačekamo još malo. Evo ga, Team USA. Program. Global Legends. I sad imamo downloadam karticu. Koga sad možemo otvoriti? Da, ja ću napraviti sad Kyrie Irvinga, zato što Kyrie Irving, mislim da je njegov najveći rating u igrici 90 i... ne znam, ja mislim da je 91, ali ne znam, stvarno... Sad vidimo kako se njegovo ime kuca, zaboravio sam, znao sam to. Uđemo samo Irving, Cavs, vidimo samo kako se zove, kako se piše njegovo ime. Dobro. Ovako. Team će naravno bude Cleveland. Position, point guard, lineup, small ball, overall. Će bude 95. Da samo skinemo sliku. Evo, može ovo. Ajde bre, uđi. Kaže original sliku. Evo ovdje sliku. Ljudi, koja nam je ovo slika? Ja mislim da nam je ovo treća slika. Napravili smo Shaquilla, Trumpa i sada Kyrie Irvinga. Tako. Tako ćemo. I program će biti throwback. Download kart. Ajde sad idemo sad, ljudi. Napravit ćemo 99 LeBron James. Što LeBron, mislim, on je stvarno najbolji igrač. Najbolji igrač posljednjih 15 godina i stvarno, mislim, treba dobije 99 karticu. LeBron James. Team Cleveland isto. Ovdje 99. Pozicija small forward, lineups. Two way. Koji će program da bude? Ajde, ruler.
I sada skinemo sliku. Tako. Ajde, nećemo ovu ćemo sliku. Kaže, regionalnu sliku. Preuzmi sliku. Sad će se preuzme. Ja, nećemo ga stavimo da bude ruler, zašto već ima jedan ruler i on je 99, to je onaj 99 Kevin Durant. Pa daj mi da stavimo ovdje samo. Tako. Znači bit će 99, ali neće biti ruler. A bit će master. Ne, neće biti master. Ajde, legenda. Legenda za Lebrona. Možda mi se stvarno jeste legenda, ljudi. Htimo praviti karticu Klay Thompsona. Kao što mislim da Klay Thompson ima samo 91 karticu. Pa ćemo ono idemo napravimo bolju. Ne, nećemo Klay Thompsona pravimo. Pravit ćemo Kristaps Porzingisa. Ako ne zna ko je Kristaps Porzingis, on igra za New York Knicks-e, igra central power forwarda, odličan lik. Mislim da je prošle godine bio rookie, ali ne znam. Nema veze, sad ljudi da počnemo s klipom. Ja mislim da bi on trebao da ima jednu karticu, sljedeće godine bi trebao da ima jednu karticu koja je 85, a što stvarno lik je baš dobar. Ajde ćemo da bude za big man. Program bit će običan, može. Sjemo da nabavimo sliku. Tako. Dobro, šta sam uradio? Može ova slika. Tako, sad ćemo samo tim da promenimo. Gde su Nixi. Ajmo New York, gde je New York? Gde je bre New York? Ne vidim. Ajdemo ovdje, pa ćemo odavde da uzmemo. Evo ga. Eto ga ljudi. Ne igram smo forwarda. On igra power forwarda. Idemo na download card. I ljudi, ovo je kraj klipa. I kao uvek nas uživali i žurio sam.